Da li je moguće da se u organskoj hrani pronalaze pesticidi? Šta prouzrokuje preterana upotreba pesticida i da li je moguće izbjeći posledice? Kako da odaberemo namirnice koje konzumiramo? O ovoj temi razgovaramo sa vanrednim profesorom na Hemijskom fakultetu, profesorom Dušanom Veljkovićem i magistrom farmacije i nutricionistom Marijom Milanović. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala mnogo što ste ovde. Hvala vam. Dobro jutro. Uskoro ćemo imati kolegu Žambuka koji će sa jednim aparatom meriti koliko ima pesticida u voću i povrću. Vrlo brzo će nam se on uključiti, ali eto, profesore, da li je moguće da pesticidi se nađu i u organskoj hrani? Odmah da vas pitam. Da, moguće. Moguće. To je često zabluda koja vlada da se pesticidi ne koriste u proizvodnji organske hrane. I izvestan broj pesticida može da se koristi u proizvodnji organske hrane i to se zaista i radi. Ako odete na sajt uprave za biljke Ministarstva poljoprivrede, vidjet ćete spisak malog broja pesticida u odnosu na ono što se koristi za drugu hranu, ali koristi se. Šta su u stvari pesticidi i zbog čega se oni koriste? Pesticidi su široka skupina hemijskih supstanci različitih karakteristika koja se generalno koristi da se borimo protiv štetočina koje smanjuju prinose, odnosno taj ekonomski aspekt proizvodnje hrane, biljne hrane. A postoje različite vrste pesticida u zavisnosti od toga šta hoćemo da tretiramo, da li hoćemo da se rešimo nekih gljivica ili bakterija, virusa, korova. Dakle, veoma, veoma raznolika skupina različitih organskih supstanci i zato je jako teško i sve propratiti i sve posledice i sve to identifikovati u hrani. I da li je uvek nužno da pesticidi ostanu u plodovima? U teoriji ne bi trebalo da ostanu. U teoriji ne bi trebalo da ostanu, makar ne u meri koja bi mogla da se detektuje. Je li tako? Ali to zahteva veoma precizno korišćenje pesticida, to zahteva izvesno znanje i to zahteva poštovanje perioda karence, perioda od korišćenja pesticida do upotrebe tih biljaka. Jel to znaju svi proizvođači? Očigledno ne znaju, zato što mi očigledno imamo problem. U teoriji možda znaju, ali u praksi mi imamo takve situacije da se pojavljuje povećana količina pesticida, nama se voće i povrće vraća sa granice. Druge države nam vraćaju voće i povrće sa granice zbog preterane količine pesticida. Dakle, nešto u tom lancu ne funkcioniše kako treba. Kažete povećana količina, koja je neka ta granica? Je li postoji neka određena doza? Koliko sme da ih ima? Koja je to brojka? Povećana količina u smislu, da, postoji, pazite, kao što sam rekao, pesticidi su raznolika skupina hemikalija. Količine su karakteristične za svaku hemikaliju. Nema neke univerzalne količine, sad da kažem, 1 mg ili ne znam nije šta. Ali generalno, ne bi trebalo da se nekad su nam vraćali pesticide zbog toga što su korišćeni neki pesticidi koji su zabranjeni. Dakle, očigledno nešto ne štima. Nije to da neka tehnička greška. Marija, na koji način vi birate namirnice koje i kupujete i konzumirate i preporučujete svojim klijentima? Da, ja radije biram namirnice, kupujem samo na pijaci kada god imam vremena, odnosno od malih proizvođača. Mislim da imaju više nutritivnih sastojaka i da su, da kažem, pouzdaniji. E sad, i sami ćete u praksi vidjeti da li imaju manje pesticida, to je pitanje. Ali ono što i sama uvek kažem i preporučujem je jako dobro pranje. Znači, soda bikarbona, glina, aktivni ugalj, vrlo lepo može da se skine velika količina i da se na taj način očuvaju hranljivi sastojci. E sad, zapamtite gde ste stali, to nam je jako važno da nastavimo i da nam objasnite tačno tu proceduru pranja i čišćenja. Nakon što čujemo našeg Predraga Žambuka, on će praktično proveriti koliko pesticida ima u voću i povrću. E sad, Predraže, kaže nam kako ćeš to da uradiš. Malo pre smo najavili taj neki aparat. Hajde nam sve to pojasni i pokaži sada. Dobro jutro, to ću da uradim pomoću ovog aparata koji može da se kupi, znači svaki građanin može da ga kupi u prodavnici i nije jako skup. Ono što moram da napomenem da ćemo mi ovako laički meriti nivo pesticida u hrani kao što može svaki drugi građanin, tako da ovde na prvom tanjiru se nalaze voće i povrće koje sam kupio na pijaci i možemo prvo krenuti od jabuke, dakle ovaj aparatić ovde ima displej i ima ovde iglu, igla se zabode unutra i on sad meri nivo pesticida u jabuci. Sad ćemo da vidimo koliko ima. Ovde piše da je dozvoljeno 60 mikrograma po kilogramu. Evo, očitava upravo jabuku koja je kupljena na pijaci. Dakle, ona je sasvim okej i ima 60 miligrama po kilogramu, što je dozvoljena količina i nije štetna za ljude. Sad ćemo da idemo na paradajz.
Aha, evo, dobro. Sad ćemo paradajz da vidimo. Samo sekund. Paradajz očitava. Paradajz ima nešto više, ima 10 mikrograma više nego što je dozvoljeno. Krompir. Sad ćemo da imamo i krompir koliko ima. Krompir, za krompir je dozvoljeno 250 mikrograma po kilogramu, krompir ima 100 mikrograma, dakle on je isto ok. Što se tiče, ovo sam kupio u prodavnicama i lancima hrane. Da vidimo koliko jabuka ima. I ova jabuka je ok, koja je kupljena u jednom lancu hrane u Beogradu. Krompir. I krompir je u redu. I upravo kao što sam rekao, kupljen u lancima trgovine. Ovo sam kupio u organskoj prodavnici organske hrane. Kao što sam rekao, krompir je dozvoljeno je 250 mikrograma po kilogramu. Ovde ima upravo toliko, dakle ispravno je. Jabuka. Jabuka, kao što sam rekao, 60 mikrograma po kilogramu i ova jabuka je isto ok. I idemo još paradajz. Za paradajz je 250 mikrograma po kilogramu, ovaj paradajz ima 260, što znači da malo više ima nego što je dozvoljeno, tako da vidjeli ste kako varira, ali i ono što je variralo nije nešto preterano variralo. E sad, nama bi bilo super da gosti objasne šta to znači kada ima upravo toliko za 10% mikrograma više kao što je bio slučaj u nekim. Evo, upravo to ćemo odmah i da pitamo naše goste. Hvala ti, Predraže, mnogo. Zapravo da nastavimo gde smo. Tako je, i gde smo stali. Kada nam pokaže da ima mnogo pesticida, šta radimo? Kažem, jako dobro pranje je preduslov da na minimum svedemo sve pesticide. Ja sam skoro sama radila baš neko testiranje. Recimo, kupila sam jabuku na pijaci i suštinski čim se recimo jabuka preseče, trebalo bi da potamni. Mislim, to je normalan proces. A recimo, jabuku koju sam kupila u hipermarketima, kako sam ujutru presekla, ona nije promenila boju tokom celog dana. To je recimo pokazatelj da je ona zaista tretirana sa dosta pesticida. Kažem, ne bih zbog toga smanjivala količinu voća i povrća u ishrani, više bi samo edukovala da se na pravilan način tretira, odnosno, spomenula sam već, glina. Glina, soda, bikarbona, aktivni ugalj, je li tako? Tako je. Znači. A mnogi zeolit koriste za... Zeolit je također... Je dobro jako, to? Jako je dobro, znam. A da li treba paziti količinu koliko koristimo zeolit ili ne? Ne bi se time opterećivala. Ili bilo čega od ovih stvari, ne? Ne bi se time opterećivala, više da odstoji par minuta u takvoj vodi i da se jako prosto dobro utrljali. Znači u vodu stavimo sodu bikarbonu ili aktivni ugalj i onda potopimo voće, povrće da malo odstoji. Smatram da je to sasvim dovoljan način da... I koliko dugo tu? Nekoliko minuta ili da ostavimo što bismo rekli da se krčka tu? Što duže to bolje. Ja recimo ostavim bar 10 minuta. 10 minuta? Da. Šta vi kažete? Kako otkloniti pesticide iz voća i povrća? Da li mi to uopšte možemo? Komplikovano, ali baš zbog onog što sam rekao na početku, da je to skup različitih, potpuno hemijski različitih supstanci. Deo od njih se u hemijskom smislu ponaša kao kiseline i u tom slučaju soda bikarbona stvarno može da pomaže, ona neutrališe kiseline, može delimično da sa površine skine sloj. Ono što uđe u biljku, to će mu malo teže skinuti, ali to i jeste problem ovakvih detektora. Super bi bilo kad bi ovo stvarno radilo. Ja bi bio vrlo srećen zato što ovi detektori, kada bi svako od nas imao jedan u kući, to bi povećalo odgovornost i onih u trgovinskim lancima i proizvođača i tako dalje. Da li možemo potpuno verovati ovakvim aparatima? Ja se plašim da ne možemo. Pod jedan, uzimanje uzorka. Da li smo uzeli uzorak iz unutrašnjosti komada voća ili povrća, ili smo uzeli sa površine gde ima najviše pesticida. Dakle, a šta nam je važnije? Valjda je važnije da li ima unutra nego spolje. No. Jel to znači evo jabuku možda da presečemo? Ok, pa onda... ali to treba da znamo. Bitno je da znamo. Dakle, mi možemo kod nekih
voćke i povrćke možemo da skinemo koru, kod jagoda ne možemo, kod borovnica ne možemo i tako dalje, kod nekih možemo, ali to bi trebalo da znamo. Ovako možemo da dobijemo lažni rezultat da je nešto bezbedno, a u stvari onaj deo u kom se nalazi najveća koncentracija pesticida mi uopšte nismo primetili. Tako da sam malo skeptičan. Ali ovaj Predrag je rekao da je, dakle, paradajz organski, ako se ne varam, imao nešto više za 10% mikrograma po kilogramu. Dakle, imao je 260 umjesto dozvoljenih 250. Je li to opasno ukoliko pojedemo tako neki... Šta to znači za nas koji pojedemo? To za nas znači da ako pojedemo jedan takav paradajz, verovatno nam neće biti ništa. Dobre. Ali ako svaki dan jedemo takvo voće i povrće, ne samo paradajz, nego i sve drugo voće i povrće, možemo da imamo problem. I ne sviđa mi se čak ništa to što su vrednosti na gornjoj granici. Mm-hmm. Pazite, to je gornja granica. Ne mora da bude tako, ne bi trebalo da bude tako. I mislite da bi rezultat bio još gori, da tako kažem, da se merilo i to spoljašnje? Plašim se da ovo je rezultat, koliko sam ja video, ne znam kako funkcioniše aparat, ali ima iglicu, koliko sam video zabodeno unutra. Dakle, on je merio unutar voćke ili povrećke. Plašim se da bi bilo mnogo gore da smo gledali samu koru gde se najveća količina pesticida i... E sada, Marija, pomenuli ste malo pre jabuku kao primjer, eto nju ću da uzmem isto i ja. Rekli ste da presečemo, presekli ste jabuku, ceo dan nije potamnela, znači da ima više pesticida. E sad, mi to ne možemo da radimo kada odemo na pijacu, prodavnicu, organsku hranu, gde god, mi ne možemo da idemo sečemo sad voćke i povrće, odnosno voće i povrće, hajde da vidimo šta će se desiti. Da li možemo golim okom ikako da primetimo voće ili povrće koje ima više pesticida? Nažalost, ne. Mislim da, naravno, ukoliko nam se ona jabuka učini, recimo, prelepo, veće verovatnoće da ima veću količinu pesticida, dok, recimo, ona koja ima neki crvić ili neku anomaliju, veće su verovatnoće da je ona manje tretirana pesticidima. Ali, opet kažem, to nije jedan od merodavnih parametara za praćenje. Opet ponavljam, mislim da dobrim pranjem i tretiranjem ćemo prosto smanjiti i prevenirati uopšte da se unese velika količina pesticida. Koliko vi nabavljate hranu i generalno savjetujete ljude da se prebace na radnje sa zdravom hranom, odnosno organskom hranom, i da li to može biti donekle sigurno svima nama? Svakako da. Ja, recimo, i samo to i svojim klijentima volim da savjetujem da vikendom, odnosno da jednom nedeljnom kada su prosto slobodni, odu na pijacu i da tada urade te nedeljne nabavke i namirnice na pravilan način mogu i da se skladište i da bez problema traju i do 7 dana. Neke stvari možemo i da zamrznemo koje apsolutno ne umanjuju, da kažem, količinu vitamina i minerala. Tako da to je definitivno način da... Ne znači da zbog toga treba smanjivati, po meni, količinu voća i povrće, jer opet je to primarna hrana. Mnogo se više treba brinuti konditorskih proizvoda i prerađene hrane koji su danas osnova za sve i hronične i metaboličke bolesti. A ovde bolje isprati samo voće i povrće, samo tako bolje, ste rekli. Ali sad imamo situaciju, dakle, odemo na pijacu, nekako svi mislimo da je na pijaci uvijek najjeftinije voće i povrće, zavisi sad od prodavca do prodavca. Uvijek su prodavnice koje prodaju samo organsku hranu neku, znamo da su one skuplje malo. Tako je. Barem je u većini slučajeva tako. E sad, naravno, ne možemo da priuštimo možda baš to zadovoljstvo da stalno kupujemo u organskim prodavnicama hranu. Da li to znači da ćemo mi uvek jesti manje kvalitetno, hajde tako ću da nazovem, manje kvalitetno voće i povrće koliko kupujemo na pijaci ili u prodavnici u odnosu na organsku prodavnicu, to jest prodavnicu organske hrane. Ili može da se primjeni ova varijanta isprati i da smo na istom onda? Ja mislim da u pogledu nutritivne vrednosti da voće i povrće kupljeno na pijaci nije manje kvalitetno. Dobro. Dakle, u pogledu minerala i vitamina koje sadrži. Što se tiče pesticida, to je, znate, to je rulet. Ne znamo da li je taj proizvođač konkretno koji je radio, da li je znao kako se primenjuje ili nije znao kako se primenjuje. Ni meni do kraja nije jasno zbog čega, pazite, te hemikalije koje se kupuju su skupe. Niko nema motiv da veću količinu pesticida sipa tamo gde nije potrebno. Tako da pretpostavljam da je reč o neznanju. Mi ne znamo konkretan proizvođač da li je imao dovoljno znanje ili nije imao dovoljno znanje, da li je pazio ili nije pazio. Tako da što se tiče pesticida, jednostavno bez hemijske analize mi tu ne možemo ništa da kažemo. Što se nutritivne vrednosti tiče... Izvinite, završim. Što se nutritivne vrednosti tiče, siguran sam da je ta hrana kvalitetnija nego ona koja je namenjena za
da kažem, industrijskog. E sad, s ovim aparatom koji je Predrag koristio, koji se tako kupuje na raznoraznim platformama, može svako da ga nabavi, smo imali slučaj da pokaže prekomernu dozu pesticida i štetnih materija u organskom krompiru. Kako je to moguće? Da, to je moguće zbog te česte zablude da se u proizvodnji organske hrane ne koriste pesticidi. Koriste se. Mogu da se koriste. Nije li organska proizvodnja mnogo više pod kontrolom? Organska proizvodnja jeste mnogo više pod kontrolom. Tamo gde nije neophodno koristiti pesticide, ne koriste se. Tamo gde je neophodno, koriste se vrlo često na biljnoj bazi ili nekakvi prirodni, da ne kažem, organski pesticidi, ne volim to da kažem, ali, jer je netačno. Ali, nažalost, koriste se. Vi ako pogledate spisak hemikalije koje su dozvoljene da se koriste u organskoj proizvodnji, vi tu imate i bakar hidroksid koji je jedinjenje teških metala, bakra, je li tako? Dakle, u nekoj izvesnoj meri mora da se koristi. E sad, znate li da nam kažete od kojih se namirnica najviše koriste pesticidi, to je za koje voće i povrće? Jedna je stvar gde se najviše koriste, druga je stvar gde možemo najviše da ih pronađemo. Da se dakle, zadržavaju. Jabuke su vrlo često, preskaju se i po 30 puta u toku sezone, možete da očekujete dosta pesticida u njima, ali ovo sitno voće tipa jagoda ili malina kupina, tu jednostavno tu nemate ni koru koja može da zadrži, dakle, hemikalije će ući unutrašnjost i to je jako teško iskontrolisati. E sad, profesore, rekli ste u nekoliko navrata da se najviše pesticida zadržava na kori samoj. Da. E sad, da li to znači da ukoliko jedemo voće, to je jabuka opet primjer, bilo koje voće, nego ona nekako zgodno više puta smo iskoristili. Da li to znači da bi trebalo oljuštiti jabuku jesti bez kore ili ne? Da li ćemo na taj način možda uneti manje pesticida u naš organizam? Isto pitanje važi i za paradajz. Tako je, sve. Da li treba kidati? Ali opet i u tom paradajzu i jabuci dosta u kori ima nekih vitamina i minerala koje nemaju, kako da kažem, unutra. Tako da, upravo zbog toga smo i pitali. Tako da. Je. Ja ne bih. Ja bih pre, opet, kažem, fokusirala se na dobro pranje i na taj način ne bih razmišljala o tolikom nepotrebnom unosu. Marija, profesor je malo čas spomenuo jagode i maline. Da. Njih, kada, na primjer, potopimo u vodu sa sodom bikarbonom, one dosta onako promene izgled. Da ste to primetili ako malo odstoje. Šta sa njima? Kako njih očistiti, na primjer, pravilno? Kako vi radite? Da, pa recimo ja nisam njih sa sodom bikarbonom konkretno. Ja njih pre prosto dobro operem sa vodom. I to u više voda i onako rukama, kako da kažem. Jer jagode, na primjer, jesu često tretirane i to po meni, po nekim istraživanjima, možda čak i više nego, recimo, jabuke. Tako da njih zaista treba dobro oprati. Hvala mnogo što ste danas bili gosti jutra. Hvala vam.